Ćao ljudi, danas hoću da vam pokažem malu nabavku, pošto sam nedavno išao za Zagreb, pa za Beograd i za Novi Sad, tako da sam nabavio par stvari i krenut ću od ovog sjajnog stripa zlatne serije Zagorova Odiseja, pošto sam ovo tražio da kupim i na kraju jedan prijatelj iz Zagreba, Bero, mi je ovo poklonio, tako da puno mu se zahvaljujem, pošto je video da ja tražim. Falio mi naravno ovaj strip, pogledajte kakav strip mi je poklonio, u kakvom stanju, odlično. Moja omiljena priča, imam naravno i ovu sjajnu verziju Epicentra, pogledajte kao je savršenstvo, naravno ima posle italijansku, ali ne može da se meri sa ove dve, imam Ludensovu, imam još par knjiga i verovatno još neki stripova, Zagore Odiseje sad ne mogu da i nađem, u svakom slučaju za mene dve najbolje edicije, ova kvalitetna od Epicentra. I naravno ova sjajna od zlatne serije, neću sad da je puno otvaram, da je ne bi oštetio. Kažem puno hvala Beri za ovako nešto, ovo sad ide na počasno mesto i za mene je jedan od boljih stripova sad u mojoj kolekciji. Ipak je ovdje nostalgija plus obožavam ovu priču, za mene kažem najbolja priča, jedna od najboljih priča o Zagoru, tako da ono jednostavno sad kad sam dobio ovo savršenstvo. Hvala, kažem, prijatelju, lepo imati ovakve prijatelje, pogledajte kako je ovo dobro. Pa onda isto u Zagrebu sam dobio jedan poster koji mi je falio u kolekciji od Kristijana. Također hvala i Kristijanu. 2018. je bio Alessandro Piccinelli, ja mislim u Zagrebu. Da, u Zagrebu, nacrtao ovaj sjajan poster koji mi je falio, tako da Kristijan mi je poklonio ovo. Pošto je vidio da mi fali u kolekciji. Mislim, on mi je poklonio još u novembru, ja sam da ga tek sad preuzeo u Zagrebu, pošto sam išao autobusom. Pa onda sam sreo, naravno, Anju, youtuberku, što snima samo Dilana. Ona mi je poklonila Stormtroopera Lego. Vidi se ovde, znači privesak za ključeve, ali žao mi je da ga stavim na ključeve, tako da ovo će biti negde ovde u studiju. Odlično. Hvala Anja. Sljedeći put snimamo nešto. Pa onda naravno knjiga od Star Warsa koju sam dobio od Borisa iz Zagreba. Sjajno je što imam unutra 500 nalepnica, tako da će mi odgovarati za moj novi studio kad se budem selio uskoro, možda za par meseci. Znači 500 sličica da mogu negdje da nalepim savršeno, tako da odlično. Pa onda usput sam dobio i jednog pirata da ga bacim iskreno ili da bilo što radim s njim. Ali nije bilo mi žao da bacim strip, tako da vam pokažem, samo ne znam tačno ko ovo radio. Ovaj pirat ja imam i kao neki original od zlatne serije, ali loše oštampano. Znači ovdje na videu se možda vidim malo bolje na kameri, ali uživo je jako, jako loše. Znači ovdje sve je crno, mada i kad pogledam ovaj kao zlatnu seriju, isto je jako loše urađena bila, znači isto je tako mutno nešto. Slabo se vidi, ne znam. U svakom slučaju, ako pravite pirate, pravite malo kvalitetnije, iskreno. Vjerojatno su iskopirali iz ovog stripa ovde, ali jako je jako loše urađen, tako da ne znam. Ne znam iskreno zašto sam ovo pokazao. Ali dobro, idemo dalje. U Zagrebu sam podigao dva postera koje sam kupio još u novembru, kad je bio Interliber. Ja mislim da je ovo bila striparnica Kolumbo. Pomerimo samo, sjajan ovaj poster od Blacka, mislim da sam dao 5 eura jedan, kao pan posteri, sjajno. Ovo sad prvom prilikom kad oslobodim negde zid, ide naravno na zid i naravno kupio sam jednog Texa, pošto ovi drugi nisu bili dostupni. Isto su bili, ja mislim, 5 eura, tako da dva sjajna postera na foru, oni od pan postera naravno. Odlično. Pa onda jedan originalni crtež Zagora iz 2012. godine, crtao Joe Vito za jedan poznati sajam ovdje u Italiji, znači ovo je bio plakat za sajam koji je u prodaju, ovo mi je dao jedan prijatelj u Zagrebu, ako nekog zanima, hoće da proda, traži 250 eura, što je sasvim ok cena, pošto ovakav crtež ide do 350-400 eura, tako da ako nekog zanima, crtež je kod mene, pogledajte kako je napravljen Zagor, kako je nacrtan Zagor. Odlično, plus sunčevi zraci ovde, savršeno. Iskreno, ja da imam love, ja bih ga uzeo, ali trenutno sam kao pobičao bez love, tako da
Ako nekog zanima, crtež je trenutno kod mene. Ja mislim da je ovo odlična prilika da se uzme ovako nešto originalno. Pa onda, imam i jednu tablu od Mr. Noah, ne znam tačno ko je crtao i koja epizoda. Ovo ide za 40 eura. I od istog prijatelja ima dve table od Dylan Doga. Isto što je stavio u prodaju, pa je ostavio meni, broj 51 i 52. Cena jedne table je ovdje 150 eura, pošto ovdje u Italiji barem Dylan Dog je jako skup, tako da... U stvari zavisi ko je crtao sad, da li je Roy, da li je... ne vidim ko, šta piše ovdje, Casertano možda, ili greši. U svakom slučaju, ako nekog zanima, imam i dve table od Dylan Doga, od istog prijatelja naravno, pošto on nije uspio da proda, pa je ostavio meni, sad ako nekog zanima, i ove table su kod mene. Pa onda, ja mislim da smo završili sa Zagrebom, sad ću preći sa stvarima iz Beograda i Novog Sada. Ok, idemo dalje. Posle sam kupio ovaj varedni broj strip zabavnika, broj 5. Već imam ja ovaj strip, ali u lošijem stanju, tako da mi je ispala malo kvalitetnije. Tako da nisam udaleo i morao sam da uzmem. Najviše zbog ove naslovnice Plavši skerac. Sjajna naslovnica tih godina kad sam bio klinac. Unutra je naravno prva priča od Zagora koju imam već u 100 različitih verzija. Pa onako sjajan strip. Posle Rahan i Black. Onako sjajan strip kao klincu. Tako da ovo definitivno sam morao da ponovo da uzmem. Ne znam čak i da li ima originalni crtež ove naslovnice, ovako je baš savršeno kako izgleda. Tako da odlučio sam da uzem malo kvalitetniju verziju nego što ja imam i ispala mi za ok cenu, tako da to sam pokupio u Beogradu. Pa onda bio sam za mene najboljoj striparnici u Beogradu, u Alan Fordu, i tamo sam dobio na poklon ovu sjajnu majicu, Alan Ford. Hvala im naravno Marku i onom momku što je radio tamo, baš su bili ljubazni, pošto sam ja tamo malo gnjavio ih, ali jako, jako lepo, jako lepa majica. Pa onda sam tamo uzeo zlatnu seriju koja mi je falila, broj 51, 52 i 53. Nažalost, kad sam ja otišao, posle sam skontao da je izašao i Crni tigar, to ću uzeti sljedeći put kad dođem. U svakom slučaju, ovo su, ja mislim, već svi pokazali, tako da neću sada vadim iz kesice. Baš onako obiman strip za jedan onako za zlatnu seriju. Kasanova prošlost, sjajna B naslovnica, ja samo B naslovnice uzimam. Vidim da se mnogi bune za cenu, ali ja mislim da može jeftinije, bili bi jeftinije, ali jednostavno sve je poskuplo, tako da. Broj 52, javi na prošlost, isto naslovnica B. I bilo jednom u New Yorku, Mr. No, broj 53. Onako sjajna zlatna serija. Sad neću da kažem da je otvaram, pošto sam ovaj sve pročitao, ali nastavljamo i sa zlatnom serijom u kolekciji. Pa onda, isto sam tamo uzeo odobrene priče koje mi fale, broj 67, nemoguća dimenzija, sjajno, neću naravno ni to da vadim. I onda sam dobio na poklon od Alekse Zagor 1805, ove odabrane priče, hvala mu isto, i one su mi falile, broj 68, ja mislim da je izašao, ovo je posljednji broj, sad ne znam da li ima još koji. Sad ne znam, ovo je bilo unutra, ne znam da li mi je on ovo poklonio ili nije. Ovo je bila, kako se zove, album sa sličicama, pa su bile sličice u ovoj kesici. Ja sad ne znam da li je bila unutra, vjerojatno je da mi je on stavio, hvala mu i ovo za poklon, sjajno ovo imati, ovo ću sad staviti isto negde kao ukras, i naravno broj 68, sjajne odabrane priče, meni najbolja edicija Veselog četvrtka. Pa onda, u Beograd je došao i moj prijatelj Zoran, koji mi je poklonio također puno stvari. Isto poklonio mi majice od Alan Forda, sad ne znam tačno iz koje godine. Samo mi je poklonio 2XL-a, jeste da sam se malo gojio, ali sad baš 2XL-a. Ali da, sada otvorim da vidite kako izgledaju. Sad ne znam tačno iz koje je ovo godine. Ovo je Punisher ako ne grešim, ili nije. Ne držite me za reč, znači Alan Ford. Pa onda mi je poklonio i ovu crvenu majicu, isto Alan Ford. Da imamo veličinu, i ovdje 2XL-a.
Da, ovo je baš malo, mnogo veliko za mene. Sjajno, isto jako lepa majica. Pa onda Zoki mi je poklonio, pogledajte šta mi je poklonio, i to je nosio kroz Beograd celo vreme, ovu sjajnu, tešku knjigu od Epicentra, Zagori Helinger, naravno. Pogledajte kakva knjiga, kako je ovo teško, ja ne znam kako on ovo nosao po Beogradu, znači strašno. Sjajna knjiga od Epicentra. Ovo ne znam šta nemam šta puno da pokazujem kako je ovo dobro urađeno. Čekaj samo da podignem kameru. Šteta što ne znam da čitam baš sjajno engleski jezik da bi pročitao ovo sjajno izdanje. Pogledajte usput kakve su ove naslovnice. Stvari, ovo su redovne naslovnice, ali pogledajte sad ove naslovnice što je crtao možda Rubini, ako ne grešim. Sjajna naslovnica. I naravno posle tu priča, ali pogledajte kako je ovo kvalitetno veliko, papir je malo drugačiji, sjajno. Ovu sam tablu imao, nažalost, morao sam da je prodam. Kao po običaju bio sam bez kinte. Ali dobro, hvala Zokiju, pogledajte kako izdanje od knjige, znači kvalitetno, vrhunsko, ne znam šta reći. Svaka pohvala za Epicentar. Pa onda od Zokija sam dobio naravno i tri stripa od Velikog Bleka i to italijanska. Ajde sad ću da je otvorim, pošto nisam hteo da je otvaram dok ne budem snimao video. I ovo je nosao po Beogradu. Sad ne znam da li je on ovo pakovao ili je bilo zapakovano, ali sad vidimo o čemu se radi. Znači, veliki black, znači 6, 7 i 8. Ovo je Milton, onaj Francuz što je crtao, ovo su istorije blacka, ako ne grešim. Da. Sjajno. Ne znam zašto, ali uvek sam obožavao da čitam stripove u ovom velikom formatu, tako da šteta što ovako nešto više ne izlazi, osim naravno ovde u Italiji što izlazi onaj Texone, onaj veliki Tex, i to mi je baš sjajno da čitam. I obožavao sam da čitam ovako nešto, tako da hvala Zokiju za ovako nešto. Sjajni veliki Black. Pa onda se pomerimo. Pogledajte šta sam dobio od mog prijatelja Dragoljuba iz Šapca. Napravio mi je tri figurice i poklonio. Ovo je komandant Mark, ne znam da li vidite lepo. Sad pogledajte komandanta Marka što ja imam od ovog italijanskog, kako je ovo smešno, a kako je ovo dobro. Sjajno. Mislim da su na istu foru, da su kopirali. Stvari nisu, pošto ovde je ruka malo dole, ali pogledajte kako je dobro urađeno ovo. I sad kad pogledam ovo smešno što su izbacili Italijani, mislim, okej mi je ova, ali ne može se porediti sa ovim. Znači, hvala Dragoljubu što mi je ovo poklonio. Dragoljub je iz Šapca, ako ne grešim. Odlično. Usput mi je poklonio i kapetana Mikija. Isto sjajna figurica. Isto kada vam pokažem sad italijansku verziju kapetana Mikija. Ne može da se poredi. Na istu foru je rađeno, ali pogledajte koja je razlika. Odlično, hvala, naravno ovo je baš sad lepo imati u kolekciji i naravno poklonio mi je i Smuka. Kapetan Miki Smuk, znači sad mi fali Salas. Tako da sledeći put, Dragoljube, kad dođem, neka me čeka Salas. Je. Savršeno, odlično. Ja mislim da, sad ne znam da li on ovo radi, ako nekog zanima, da li u prodaju, da li ide u prodaju ili samo radi ovako što je on ljubitelj, mogu pitati ako nekog zanima, sjajne figurice, znači kažem, ne može da se poredi sa ovim italijanskim, pogledajte kako su smešne ove italijanske, jeste ove su od olova, ali pogledajte i recimo lice kako je bolje urađeno, tako da, odlično. Hvala Dragoljubu. Sada imam tri sjajne figurice koje idu posle u izložbenu kutiju. Pa onda svratio sam do Željka u Novi Sad da mu nešto odnesem i on mi je poklonio ovaj sjajni kalendar za 2024. godinu.
specijalno izdanje Zlatne serije, Dnevnik Novi Sad, znači sjajna onako ideja, kalendar plus naslovnica za svaki mjesec, odlično. Aj sad da ne pokazujem baš sve, pošto sam već malo odužio. Sjajno. Posle Željko mi je poslao, ili Želja kako ga ja zovem, mi je poklonio ovaj sjajni poster od Mikice, ali u malo većem formatu, pošto ja imam originalni poster ovoga, ali manji format, tako da pogledajte kako sjajan crtež Mikice i kako je ovo lepo urađeno. Željko je uradio u malo većem formatu i mnogo, mnogo bolje izgleda, isto je tako kvalitetno, tako da ako neko zanima da mu Željko ovako nešto napravi, ja ću mu slobodno dati kontakt. U svakom slučaju, jako lep poster. Pa onda mi je poklonio još jedan sjajni poster od Zagora koji mi je baš trebao, ovo sam davno tražio. Tako da i ovom prvom prilikom kad nađe mesto ide negdje na zid, sjajni poster od Zagora. I poklonio mi jedan poster od ovaj Cat Claw. Ja nisam ovo čitao, vidio sam da je izašla, da svi obožavaju ovu knjigu. Mada ja se više držim Bonellija, tako da možda i pročitam prvom prilikom. U svakom slučaju dobio sam i ovaj poster na poklon, ali ovaj kad vidim sjajni od Zagora je odlično. I na kraju samo da vam pokažem na brzinu da mi polako stvari izmiču u kontroli što se tiče polica. Znači ovdje je već sve puno. Znači odebrane priče i Zlatna serija, znači više nema gdje da se stavi. Plus ovo gore samo što nije puklo, tako da odlično. I da vam pokažemo da sam u međuvremenu stavio kapetana Mikija, Smuka i komandanta Marka, ne znam da li vidite. Znači velika razlika. Evo ovu izložbenu kutiju koju već trebam polako da sredim, uskoro se nadam, barem za par mjeseci da promenim lokaciju, pošto ovdje više nestaje ništa, tako da eto, prvom prilikom menjamo i ovu radnu sobu ili studiju, kako ja zovem. U svakom slučaju, to je to za ovaj mali, za ovaj video, više su pokloni nego nabavka, ali eto, lepo je kad mi neko nešto poklanja. Hvala ljudima naravno za sve poklone. I to je to što se tiče ovog videa. Ništa, pozdrav ljudi. A, da, i sjajni naravno, sjajna Zagorova Odiseja. Ništa, pozdrav ljudi.